Što se tiče Pirota, mogu da kažem da je ovakav rast pre svega zahvaljujući Tigar Tiresu i oni su, koliko je meni poznato, u novembru isplatili bonuse svojim radnicima i prosek u novembru, znači zarada isplaćena u decembru, je negde oko 88.000. Za decembar je isplaćeno u januaru, znači do 9. januara, s obzirom da oni isplaćuju zarade do 10. negde oko 78.200 dinara, tačnije 78.189 dinara. Kažem da je to statistika, realnost je sasvim drugojačija, mnogi bi poželjeli da imaju ovakav prosek. Za nas u sindikatu nešto uporedivi podaci su prosečna zarada za period januar-novembar mesec i prosečna zarada u Pirotu je 52.214 dinara, a u Srbiji je 49.397 dinara, znači mi smo iznad proseka za negde blizu 6%, što je i tendencija zadnjih dve godina, gde su prosečne zarade u proseku bile iznad proseka Srbije za 5 do 6%.